U ovom videu ćete vidjeti kako stvarno dobiti besplatne gemove u Brawl Starsu. Dobrodošli kanalu, ja sam Krile i drago mi je što počnemo. Želim vam reći da ostavite lepi like i da vam subscribe taj kanal i da mi uključite zvonce ne pusti naredni video. Tako da, bez igodne smaranja, krećemo u video. Počinjemo, dragi moji ljudi, i jedan od načina da bukvalno dobijete gemove u Brawl Starsu je taj da ih kupite. A da biste ih kupili, trebate zaraditi određeni novac, tako da jedan od načina za zarađivanje novca je normalno snimanje za YouTube, što radim i ja, dragi moji ljudi. Znači, jednostavno snimite neki klip koji vi volite u vezi Brawl Starsa, možete biti nešto poput mojih klipova ili nešto poput klipova nekih stranih YouTubera, prosto pogledajte, imate mnogo tema, prosto preradi, imate nekog lika koji puša poka konstantno do 750 trofeja, dragi moji ljudi, i prosto ono, lik se zada konstantno, onako ono, snima ništa specijalno, ne trudi se toliko, i ono, njegov kanal je poprilično veliki i video mi je zaradio onako 3000 nešto prikaza, ništa specijalno, opet nije toliko ni loše, dragi moji ljudi. Sve svemu, to mi je uspjelo da pomogne zaradi određenu količinu novca, ili možete snimiti Brawl Stars box opening poput ovog ovdje klipa, dragi moji, gdje lik bukvalno otvarao te boksove i dobio također određenu količinu prikaza, naravno početni i mora da se trudi da bi došla do određene količine subscribera i svega toga što vam je potrebno zaradi dosta novca, dragi moji ljudi. Tako da, što se tiče mene, evo prije radi ako ste snimali neki ovakav video, dragi moji ljudi. Doduše, nikad nisam pričao o svoje zaradi, ali nije nešto velika, dragi moji ljudi. Prije radi sa ovakvim klipom možete zaraditi od 5 do 10 evra, dragi moji ljudi. Drugi način da bukvalno zaradite novac za kupovinu gemova, dragi moji ljudi, je prosto live streamovanje. Bilo to na YouTubeu, Twitchu, Trovu i bilo kojoj drugoj platformi, sve u svemu će vam video live streamovanje bukvalno doprinijeti zaradi mnogo novca, dragi moji ljudi, zbog prije svega donacija i svih ostalih stvarčica pomoć kojih možete da zarađujete u live streamovima. Ja se tu baš mnogo ne razumijem što se tiče toga, ali prije radite kad ukucate Brawl Stars, izaberete filter da bukvalno izaberete live, znači izaći vam mnogo snimaka i mnogo likova koji liveaju prije radi igranje Brawl Starsa ili mini igara u Mapmakeru, sve svemu liveaju tu gdje se grupiraju se Brawl Starsu, nekima je ima to zanimljivo da gledaju, doniraju vam novac, vi zarađujete novac, dragi moji. Tako da, primjer radi ovaj ovdje lik koji se zove Duke, uspio da zaradi preko 1000 evra od jednog live streama, ali ne zanosite se, dragi moji ljudi, na početku će vam to biti mnogo manje. Sljedeći način da bukvalno zaradite mnogo novca za kupinu gemova Brawl Stars je to da budete video editor, dragi moji ljudi. Bukvalno mislite sad to nešto teško, ali nije, dragi moji ljudi, zato što kao što možete vidjeti, ja bukvalno editujem sebi klipove i ono, apsolutno sam zadovoljan sa svojim editom, a u ostalom, ukoliko neko želio da mu ja editujem klipove, naravno da bi to mogao da radim, dragi moji ljudi, samo normalno da bi to koštalo. Samim tim, bukvalno ako budete želi da vi editujem nekom klipove, možete zaraditi od 5 pa do čak 20 evra za jedan video, dragi moji, što nije ni malo malo. Četvrti način, dragi moji, pomoću njega bukvalno možete nuti nešto što god želite da radite u Brawl Starsu na nekim sajtovima, priradi na Fiverru, dragi moji ljudi. Tamo ćete bukvalno moći nuti razne budalašne za veoma malu količinu novca, priradi ima dosta likova koji su retarani kada traže neke stvari za novac. Priradi, sad ću vam to pokazati, dragi moji, samo ukucajte Brawl Stars i zaći vam ovo. Priradi, igrat ću vam Brawl Stars i uzeti vam 10 evra za 1 sat, dragi moji ljudi, ili priradi imate ovdje još likova koji kažu pravit ću vam Brawl Stars logo za veoma malu količinu novca, a uzmem vam bukvalno od 5 do 10 evra, dragi moji, znači ja ne vjerujem. Sve vam to uzmem bukvalno za manje od sat vremena, dragi moji ljudi, ili uči vas kako da igrate Brawl Stars da doćete do 40k trofeja, ili možete nuti šta god želite i da radite bilo šta da god želite u Brawl Starsu, zato što bukvalno to je legalan način i ono, možete zaraditi bukvalno od 5 do 10 evra za 1 sat igranja Brawl Starsa, znači oh my god. Peti način, bukvalno, znači, on je poprilično zanimljiv i tiče se toga da kad dođu neki novi hromatik broleri poput Lole ili Feng, dragi moji ljudi, on će bukvalno doneti novu sezonu sa sobom, dragi moji, samim tim bit će dosta youtubera koji će raditi giveaway-eve, dragi moji ljudi, pomoć kojeg će vam bukvalno giftati Brawl Passove, tako da prijavite se jer, ono, nikad se ne zna, možda baš vi vinate i dobijete besplatan Brawl Pass bez obzira da li ste se pomoćili ili ne, dragi moji ljudi.
E sada, dragi moji ljudi, šesti način je bukvalno povezan donekle sa YouTube-om i live streamovanjem na YouTube-u, ali opet, poprilično je zanimljivo, dragi moji ljudi, tiče se toga da ukoliko baš ono aktivno live streamujete i koliko dovoljno, znači se potrudite da build upujete vaš community base, može desiti to da će doći bukvalno neki YouTuber, bukvalno na live stream koji je poprilično da režljiv, dragi moji ljudi, kao što je MrBeast. To se naravno retko dešava, sam da zapamtite, i možemo bukvalno donirati vrva ili ne po 500 do 1000 evra, dragi moji, znači bukvalno to je previše OP. I sad mi što se ja šalim, bukvalno da lažem, dragi moji ljudi, ali verujte, ne. Znači, veoma je retko i možete desiti da će vam bukvalno neko donirati toliko novca, ali ako ćemo realno, ne možete se nadati da će vam se to uvek dešavati, zato što je to poprilično mnogo novca, tako da možete očekivati da se to može dešavati sa nekom manjom količinom novca, kao što je priradi 1 evro, 2 evra, 5 evra, to bukvalno možete očekivati od vaše community, evo, ukoliko se budete trudili i ukoliko bukvalno budete build upovali se ono što vaš community bude želeo, dragi moji, tako da to je bukvalno jedan od najlakših mogućih načina zaradite novac. Live streamujete, niti se trudite, niti editujete, nešto mnogo radite, samo bukvalno blejite, ako me razumete. I bukvalno smo došli i do posljednjeg, odnosno do sedmog načina, dragi moji ljudi, koji je poprilično zanimljiv, zato što tiče se bukvalno toga da budete prosto push leak, ako me razumete. Znači, postoji dosta ljudi koji obožavaju da igraju igrice, to ne mora biti Brawl Stars, ali može, prosto dosadno im je da igraju, a žele da budu nekako neka vrsta proa, tako da prosto ih mrže da igraju. I šta će uraditi? Unajmit će push leaka ili ti leaka koji će bukvalno da im puša sve trofeje ili rankove, ili ako budu želi prije raditi da ne znam nešto sad rade što je mnogo smor u igri, bukvalno će platiti nekome da to radi, kako bi se oni bukvalno kasnije pravili važnost on to uradili, iako nisu. Push je bukvalno prezanimljiv primjer radi, evo, za Brawl Stars, ispušavate bukvalno nekoga na 15, 20, 25, 30, 35 rank, nije ni bitno, dragi moji ljudi, on će vam zauzvrat plati. Ne znam kako se to bukvalno kreće kod nas na Balkanu, ali što tiče bukvalno stranih zemalja, možete bukvalno dobiti 10 evra, odnosno plaći vam neko 10 evra ako ispušavate akaunt do ranka 20. Ako hoćete od ranka 30, 35, to će skoštiti od 30 do 45 evra, dragi moji, što nije ni malo lako. I zamislite bukvalno zaradite 45 evra samo što ste igrali igricu, kućite bukvalno veće miline, što kažu, dragi moji, tako da iskreno, ako želite zaradite što lakše novac, ja vam preporučujem taj način, dragi moji ljudi, jer je poprilično najbolji i donekle najlakši, tako da iskreno, dragi moji ljudi, ne postoje drugi načini za zarađivanje novca u Brawl Starsu i nemojte da verujete, još jednom ponajam, na neke glupe načine poput dobijanja gemova na sajtovima i tako to, dragi moji ljudi. I ovdje u komentarima pišite koji ćete ovih načina probati. Tako da, ono, to bukvalno bilo sve za video, ja sam se on svideo, pozdrav, ostavite lijepi like, subscribe mi se kanal i pogledajte ovaj video jer je brutalan. Ćao!